Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Kota 17 na vašem omiljenom kanalu Helmcast. Sa nama je danas novinar, publicista, aktivista, gospodin Boris Malagurski. Boris je dobrodošao nam iz Frankfurta. Bolje vas našao. Borise, evo za sam početak, pa ćemo kasnije gledalcima otkriti zašto se nalazite u Frankfurtu, pa posle toga idete dalje. Naravno da sam pokušao i to smo jeli obojica iskusili, to moje insistiranje preko vikenda, da se vidimo, da se čujemo. I da mi vi date vašu analizu, u stvari prvenstveno za početak onoga što se dešavalo juče u Crnoj Gori. I srećno i vrlo tužno i vrlo ambivalentan odnos Vučićeve vlasti prema svemu što se dešavalo, kao da se ta informacija tokom celog dana juče prosto nešto gurala u kraj, međutim na kraju je hvala Bogu sve završeno bez žrtava. Jeste, to je ono što je ključno u celoj ovoj priči, da je ustoličenje mitropolitija Nikija prošlo ipak na kraju mirno, iako je bilo prethodni dan nekih incidenata na Cetinju, kada je grupa ekstremista antisrpskih koristeći se terorističkim metodama pokušalo nasilno da uguši verska prava jednog naroda koji vekovima unazad učestvuje u jednom krajnje bezazlenom i važnom verskom činu, ne samo za srpski narod, već za čitavu Crnu Goru i svakog pojedinca koji živi tamo. Ipak je na kraju sve prošlo mirno i sama činjenica da nije došlo do incidenata većih razmera, da nije, Bogu hvala, pala krv, je za svaku pohvalu što se tiče države Crne Gore, odnosno nove vlasti, što je uspela da očuva mir i što je uspela da obezbedi da se ustoličenje ipak obavi shodno verskim obredima koji su se obavljali vekovima unazad. To je jedan veliki poraz za Mila Đukanovića i njegovu politiku, nasilja, mržnje, podela, jer je on želeo da destabilizuje državu, želeo je da izazove veće nemire kako bi on posle kao vrhovni Crnogorac mogao da smiruje situaciju i da miri narod i tako dalje i tako dalje. On nije uspeo u tome, na kraju je on pokazao svoje pravo lice, da se on sada već služi terorističkim, otvoreno terorističkim metodama da zavadi još dublje narod kako bi pokušao nekako da se vrati na vlast. Ja mislim da je vlast odigrala ovu priču fenomenalno. Prvo je bila ona velika zaplena droge, odsekli su izvor finansiranja, posle su pustili ove tamo da postave barikade, nije tu sad bio neki veliki problem i na kraju su lepo helikopterom doveli patrijarha i mitropolita da se obavi ustoličenje. I ovi dole što su došli, okupili se, uključujući i Mila Đukanovića, Nenada Čanka i ekipu, nisu znali šta ih je snašlo i što je jako zanimljivo. Mi smo imali priliku da vidimo neke snimke prethodno veče gde su oni bili vrlo euforični i maltene da, evo, mitropolit Joanikije navodno hoće da pregovara, da vide kako će, šta će da prođu, da li će da prođu, neće da prođu i tako dalje. Ovim naravno nije palo na pamet da pregovaraju, jednostavno su helikopterom se spustili, sve je određeno kako treba. Tako da, veliki dan, važan dan, verni narod je sačekao i patrijarha i mitropolita na jedan veličanstven način i to je poraz politike Mila Đukanovića na neki način i poraz politike Aleksandra Vučića. I ne treba zaboraviti da su Milo Đukanović i Aleksandar Vučić u istom timu. Nema tu neke velike razloge, tu tabloidi ne žele da priznaju i oni to predstavljaju kao da je tobože Vučić nešto tu intervenisao i on je zaslužan i da čak je izmislio tu da je vlada nešto razmatrala, vlada Crne Gore da je razmatrala da pomeri ustoličenje, što je čista lažna vest, dakle to nema veze s mozgom, to je čista izmišljotina. Tako da očigledno njemu nije drago što je sve prošlo ovako kako je prošlo, nije drago ni Milo Đukanović i mislim da je konačno vreme ne samo da Milo Đukanović napusti politiku u Crnoj Gori, već boga mi da se suoči sa nekim pravnim posledicama svega ovoga,
destabilizacije države, kršenje Ustava Crne Gore, i on se zapravo juče pokazao kao najveći neprijatelj prave Crne Gore. Ste spomenuli tu večeru, ja sam taj snimak video sinoć i ja ću baš gledati, pošto ovaj intervju radimo u ponedeljak, kad je naša redovna emisija InfoMuk od 8 sati, koja se u stvari na malo sarkastičan način, satiričan način bavi dnevnim aktuelnostima. Pustit ćemo taj snimak, da, tako da i gledalci vide. Mnogi u stvari nisu videli koliko je to delovalo degutantno. Čanak, Milo Đukanović, neki ljudi, neka žena, nešto sa flašama, piva, viske na stolu, čak je bila neka osoba iz sveštenstva tamo. Ono je ličilo na sve, samo nije ličilo na skup ozbiljnih ljudi, i sad, što ste vi rekli, oni tamo tu nešto pričaju, da ih je zvao mitropoli da pregovaraju. Vi sada vidite da Čanak od svih ljudi, dakle najveći liberaš, najveći petokolonaš u Srbiji, a još uvijek je najveći zato što nije potpuno propao, jer je Čeda skroz propao, sedi te večeri sa Milom Đukanovićem koji organizuje teroriste. Znači, neverovatno. Pa ja zaista ne bih dalje više komentarisao ni taj skup, ni te ljude, ni Nenada Čanka. Mislim da nema apsolutno potrebe više pridavati im na značaju na bilo koji način. Borise, postoji jedan ozbiljan razlog zašto ste vi trenutno u Nemačkoj. Zašto mi u stvari nismo mogli da se dogovorimo da vi budete gost kod nas ovde u studiju na Helmcastu. Čak je nekako bila ideja da napravimo, da uokvirimo nešto, da dođete, da najavite nešto što je ne samo važno vama, nego ima jednu zaista široku i vrednu priču. Pa recite nam o čemu se radi. Pa da, ja sam trenutno na evropskoj turneji filma Crna Gora, podeljena zemlja. To je film koji je snimljen uz blagoslov blaženopočivšeg mitropolita Amfilohija i mitropolita Joanikija. Film koji predstavlja zaista viševekovnu priču o narodu u Crnoj Gori i predstavlja genezu podela u društvu koji su i ranije i danas imali političku konotaciju i političke uzroke. Dakle, mi smo kroz istoriju vrlo često viđali da politički činioci koji su delili narod u okviru svoje političke karijere u određenim trenucima, u zavisnosti od političke potrebe, zastupali diametralno suprotne stavove. Primera radi Sekula Drljević, koji je za vreme Drugog svetskog rata govorio da su Srbi degenerici. Pre toga je bio veliki Srbin i želeo je da postane ministar pravde u Kraljevini SHS-a. Kada u tome nije uspeo, onda je promenio ploču. Ako gledamo recimo Milovana Đilasa, on je bio jedan od velikih stvaralaca crnogorske nacije u vreme komunizma, dok je bio visoki funkcionar komunističke partije. Posle, kada je izgubio sve funkcije, on je tada govorio: ja sam Srbin, ja sam Crnogorac, odnosno Crnogorac, ja sam Srbin, i tako dalje. Moglo bi se još dalje nabrajati. Milo Đukanović je samo možda najnoviji primjer nekoga ko je u jednom trenutku bio veliki srpski nacionalista, da bi posle imao čak nešto protiv ustoličenja mitropolita crnogorsko-primorskog, tako da, i da ne pominjemo sve ostale antisrpske stvari koje je činio. Tako da film zaista želimo da prikažemo što široj javnosti i našim ljudima koji žive u inostranstvu, ali naravno i strancima. I uvek govorimo ljudima da poveduju nekog stranca, nekog Nemca, Austrijanca, Švajcarca, kako god, u državama gde ćemo prikazati filma. Do sada smo film prikazali u Beču, u Lincu i u Nirnbergu. 8. septembra, dakle u sredu, će biti premijera ovde u Frankfurtu, gde se trenutno nalazim, 9. septembra u Stuttgartu, 10. septembra u Cirihu, 11. septembra u Lauterahu, 12. septembra u Salzburgu, i to su premijere gde ću ja biti prisutan, a pored toga će 12. septembra u još 14 austrijskih i nemačkih gradova biti projekcija filma, bez mene do duše, ali će ljudi imati priliku da pogledaju film. Sad ja ne mogu da se setim baš svih gradova, ali mislim da su u pitanju Augsburg, Berlin, Bonn, Minhen, Villingen, Karlsruhe, Ludwigshafen, Offenbach, Innsbruck, Graz, Villach, oprostit će mi ljudi ako nisam sve nabrojao, Minhen ne znam da li sam pomenuo, ali ljudi imaju priliku zaista pogledaju film u svim tim gradovima koje sam nabrojao i da se družimo na projekcijama, na onim prvim gradovima koje sam nabrojao, dakle u Frankfurtu, Stuttgartu, Cirihu, Lauterahu i Salzburgu. A za više informacija mogu ljudi, da ne bih ja sad ovde više dužio,
mogu ljudi da odu na malagurski.com kroz Crna Gora, dakle malagurski.com kroz Crna Gora, i da tu pogledaju i saznaju više informacije o svim projekcijama, imaju link za karte, mogu odmah da ih uzmu i eto da se vidimo na tim projekcijama. I ponavljam, ako su mogućnosti da povedu nekog Nemca, Austrijanca, Švajcarca, da širimo svest i strancima, odnosno oni su ovde domaći. To je naš cilj ovde. Boris, rekli ste mi u razgovoru pre intervjua da vam se desio neki nemio događaj skoro, da su upravo neki pripadnici crnogorske nacionalnosti pokušali da naprave neki incident pre neke premijere, ako sam dobro razumeo. Jeste, to su neki crnogorski portali, Cafe del Montenegro, Portal Analitika, to su ekstremistički portali koji agituju protiv srpskog naroda, protiv Srpske pravoslavne crkve, protiv svega srpskog. Oni su objavili dopis, izjavu, saopštenje, šta god, neke organizacije ekstremističke, možda imaju veze i sa terorizmom, koji pozivaju da se zabrani premijera u Beču. Dakle, premijera se nije zabranila, dakle, prošla je fenomenalno, bila je puna sala, ogromno interesovanje za film, odlična atmosfera, dakle, nije bilo nikakvih incidenta. Mogu samo da kažem da je u Nirnbergu na premijeri bila na gospođa koja se deklariše kao Crnogorka i ona je postavljala neka pitanja, njoj se nešto nije pretjerano dopao film, ali cenim što je ona naravno došla i da bi pogledala film i ipak konstruktivno učestvovala u diskusiji, i bio mi je jako jedan trenutak zanimljiv kada je ona rekla, dobro, zašto niste u filmu malo više pričali o Crnogorcima kao o narodu? Ja kažem, pa dobro, mi smo pričali o srpskom narodu u Crnoj Gori. Ona kaže, pa da, ali niste pričali o Crnogorcima. Ja kažem, ali to su Crnogorci. I pitam ja nju, a koja je razlika između Crnogoraca i Srba? Ona tu začuti i kaže, pa dobro, eto vi znate. Ja kažem, pa dobro, recite vi meni. Ja vas sad pitam. I ona kaže, pa dobro, evo ja ne znam koja je razlika. Tako da, zanimljivo je što ljudi kritikuju, neki eto ljudi kritikuju film što nismo ubacili nešto što ni oni sami ne mogu da objasne. Ali dobro, makar je ta gospođa, je pozdravljam ovom prilikom ako gleda ovo uključenje. Svi koji su bili na premijeri u Nirnbergu su prisustvovali tome, znaju o čemu govorim. I to mi je daleko, daleko, daleko bolje nego da ljudi kritikuju film, a nisu ga ni gledali. Svi ti ljudi koji su protestovali protiv filma u gradovima širom Crne Gore, oni su kritikovali film bez ikakvog gledanja, što je potpuni apsurd, a još strašnije što je taj film zabranjen u dva grada. Dakle, u Tivtu je jedna mala neofašistička stranka koja sebe zove SDP uslovila opstanak manjinske vlasti u Tivtu, lokalnoj, da ako se pusti film Borisa Malagurskog u Tivtu, da će oni uskratiti podršku, da će pasti lokalna vlast u Tivtu. I lokalna vlast je, nažalost, povukla pred takvim pretnjama. Posle mi je rečeno da je na kraju ipak pala ta lokalna vlast, tako da bolje da su pustili film. Ne znam da li je to tačna informacija, nisam stigao da proverim, jer sam to pre neki dan čuo, ali film je zabranjen recimo i u Kotoru, gde je Srbi gradonačelnik zabranio taj film, mislim da se preziva Jokić, gde se on prestravio, preplašio, očigledno je vrlo plašljiv čovek, uplašio se šačice ekstremista demonstranata koji su najavili da će praviti haos i ustuknuo je pred ekstremističkim pretnjama, što smatram da je nedopustivo za jednog javnog funkcionera, državnog funkcionera, da dozvoljava da mu ekstremisti diktiraju šta sme, a šta ne sme da se pusti u njegovom gradu. Tako da šteta je što je to čovek nema kičmu, ali to je njegova odluka i njemu na čast. Borise, dakle, u ovim premijerama vašeg filma koji će biti u Nemačkoj, u Švajcarskoj i tako dalje, gledaoci će u stvari posle filma moći da prisustvuju tribini na kojoj ćete u većini slučajeva biti vi i moći će da vam postavljaju neka pitanja. Tako? Da, apsolutno. Kao što sam rekao, u Frankfurtu, Stuttgartu, Cirihu, Lauterahu i Salzburgu ću biti na premijerama, i posle premijere uvek imamo tu diskusiju gde god sam ja. I ljudi imaju priliku da postave pitanja, odgovaram. To mi je zapravo omiljeni deo premijere, jer film sam već gledao. Recimo, vidimo trenutno, mislim, očigledno je prosto da je Milo Đukanović politički mrtav čovjek. E sada mene zanima neka vaša prognoza.
Kada ćemo mi u Srbiji dočekati da vidimo Aleksandra Vučića u situaciji u kojoj se trenutno nalazi Milo Đukanović? Ja se iskreno nadam da neće proći 30 godina kao što je vladao Milo Đukanović u Crnoj Gori toliko dugo. I smatram da ljudi ne treba da traže neke drugačije primere kako bi kopirali to u borbi za neke vrednosti u Srbiji. Mislim da ljudi izuzetno greše što porede borbu protiv Vučića sa borbom protiv Miloševića. 1990-ih nije uporedivo, apsolutno. 90-ih je Zapad rušio Miloševića, danas Zapad apsolutno podržava Vučića. Istovremeno, u Crnoj Gori je malo specifičnija situacija, pogotovo imajući u vidu koliku ulogu ima crkva u životima ljudi u Crnoj Gori, koja je ipak mnogo veća nego u Srbiji. Prosto je istorija drugačija, iako smo jedan narod, istorija je isto više drugačija da bi se moglo praviti opet poređenje na način na koji se crkva umešala i odigrala ključnu ulogu u dovođenju demokratije u Crnoj Gori. Tako da u Srbiji ljudi treba nađu svoj način kako će da se bore, i ja mislim da je najbolji način da se širi svest, da ljudi shvataju da neće biti mesija, niko neće sići se na nebesa i spasiti nas, možemo samo sami sebe da spasimo. A ako želimo promenu sistema, odnosno jake institucije umesto jakog vođe, moramo da budemo spremni da promenimo naš način razmišljanja, da ne očekujemo da će neko da nam reši sve probleme, da ne očekujemo da će jedan autoritarni vođe da zameni drugog, ali taj drugi će biti dobar, pa će sve biti okej. Ne. Mislim da treba da shvatimo da se sistem menja tako što češće menjamo političare na vrhu vlasti, i na taj način se jedino dešavaju prave sistemske promene. Ljudi me često pitaju, pa dobro, ali ko umesto njega? Kažem, bilo ko. Kako bilo ko? Pa bilo ko. A šta ako sledeći bude gori? Kažem, pa dobro, zamenit ćemo i sledećeg. Dobro, ali šta ako ovaj posle toga bude još gori? Pa zamenit ćemo tog. Dobro, ako šta ne valja ni ovaj posle tog, pa zamenit ćemo i tog. I dokle tako da ih menjamo? Dok ne počnu da cvikaju od nas. E, u tome je point. Mi moramo malo da ustanovimo taj odnos da je vlast nestabilna. E, onda je bolji život stabilan za građane. A oni vlast stalno, kada govori tu magičnu reč stabilnost, oni govore o stabilnosti za sebe. Njima treba stabilna vlast. A kad god je vlast stabilna, onda se oni ne trude. Oni se uopšte ne trude za narod. Zašto se trude? Kad ih narod drži i dalje na vlasti. A kada vlast je uzdrmana i kada je tu negde nivici da padne uvek, onda se oni uvek trude da mnogo ugađaju narodu i da čine dobre stvari. E, takva vlast je najbolja. Najbolja vlast je smenjiva vlast. Zato što čak i da dođe neki mesije sa nebesa i da okupi najsjajniju grupu ljudi, tim profesora, naučnika, stručnjaka, fenomene sportista, šta god, znači najveću pravu elitu Srbije da okupi jedno mesto i kaže, evo sad ćemo da se kandidujemo i da pobedimo, i čak i da pobede, vlast korumpira apsolutno. Tako da vremenom svaka vlast truli, i ima ona izreka da političare vlasti treba menjati često koliko i pelene, i iz istog razloga. I to je poenta demokratije. Ako želimo stvarno da se stvari promene, moramo konstantno da menjamo. Ne toliko da budemo opsednuti ko će doći posle, a vidim da su ljudi toliko opsednuti tom pričom, pa kažu, jao, ne valja ova vlast, ali opozicija je još gore. Ja pitam, pa koja opozicija? Pa ne znam, ovi žuti i tako dalje. Kažem, pa čekaj, ima trenutno više žutih u ovoj vlasti nego što ih je ostalo u opoziciji. Pogledajte koliko ministara su bivši DS-ovci, DSS-ovci, G17 i tako dalje, tako Zorana Mihajlović bilo G17, Siniša Mali, Demokratska stranka, Goran Knežić, Goran Vesić, ne znam, gomila tih ljudi, pa evo, Aleksandar Šapić sada, i on je bio u Demokratskoj stranci. Znači, kada ljudi kažu bivša vlast, pa čekajte, pa to su ovi sada. To su ovi sada. I obično kada govore o bivšoj vlasti, kažu to su oni... kaže, dobro, bilo je nekih dobrih, bilo je loši, pa čekajte, da nisu loši oni koji su ostali u vlasti po svaku cenu? Zar ne treba dati šansu ljudima? Britanci su, recimo, posle Drugog svetskog rata Čerčilu oduzeli vlast, pa su ga ponovo posle vratili, pa ajde vidimo šta će sada bude. Poenta je da se stvari menjaju. Ja ne kažem da treba bivša vlast da se vrati. Kažem, bivša vlast je sad na vlasti, mnogo ih je više sada. Ja bih volao da se rodi neka
opcija mladih ljudi i tako dalje, gde će biti i novih lica. Sve to sjajno, ali to nije tema razgovora. Niti može neka pozitivna priča da se rodi, nažalost, čini mi se, u ovakvom trulom sistemu, jer kad god se pojavi neka pozitivna priča, trulo sistem preko medijske mašinerije ubije ljude u pojam, ocrni ih, izmisle, prosto izmisle gluposti i mnogi, nažalost, poveruju. Ljudi veruju medijima, koliko god oni misle da ne veruju možda. Mi smo radili svoje vreme na jednu emisiju gde smo prikazivali ljudima na ulici, radili anketu, prikazivali lažne stranice naslovnih novina koje smo mi izmislili. I prvo pitamo ljude, jel verujete novinama? Verujem, ništa ne verujem, samo izmišljaju. I onda im pokažemo naslovnu stranicu koju smo mi izmislili. I oni sve poveruju. Tako da ljudi govore da oni ne veruju ništa medijima, ali na kraju krajeva to utiče na ih. I onda, pošto sistem to zna, kad god se stvori neka dobra opcija, oni to upropaste i ljudi pomisle, pa ovi su zlikovci, ovi su najgori, neka je vladaju ovi, a poenta od demokratije u tom kažnjavanju, znači ako nešto ne valja. Ok, dovedite koga god, samo da kaznimo tog nekog koji radi loše, a posle ćemo da vidimo ako ne valja, taj sledeći menjat ćemo, jer jedino u tim promenama će oni da se plaše. Nema drugog načina. Bilo bi divno da dođe neko da nas spasi, a to se ljudi neće desiti, nemate verujete u bajke. A, Borise, šta mislite, pošto vi u stvari znate onako prilično bolje političke dešavanja u Rusiji, zaista se verzirani, onako baš, ali šta mene sada zanima? U kontekstu podrške Rusije, da li je recimo Vučić mogao za vreme ova svoja dva mandata da bez problema aktivira rezoluciju 1244 i da praktično u tom trenutku je mogao da očekuje podršku od Rusije, ne njemu, nego Srbiji, zbog aktiviranja rezolucije koju u suštini Rusija podržava? U suštini ja izbegam da komentarišem na pitanja šta je bilo kad bi bilo, pogotovo zato što radim za rusku državnu televiziju Russia Today i nažalost šta god da kažem u vezi sa Rusijom, u Srbiji se tumači kao nekakav zvaničan stav Rusije po nekom pitanju, pa zaista izbegavam to da radim, ali da li bi Vučić jednog dana aktivirao rezoluciju 1244, da li bi mogao da očekuje podršku on konkretno od Rusije na bilo koji način, je nešto što zaista niko ne može u ovom trenutku zna. Ono što ja znam jeste da Rusija podržava zvaničnu poziciju Beograda, da podržava borbu Srbije za Kosovo i Metohiju, da podržava borbu za strateške srpske interese, jer su to, verujem, i interesi Rusije. Tako da u tom smislu mogu da dam malo generalan odgovor, a što tiče nečeg konkretnog, da li bi Vučić aktivirao u budućnosti nešto sa ciljem odbrane Kosova i tako dalje, ja mislim da generalno ta priča što se tiče njegove politike deluje mi pre da ide u nekom suprotnom smeru, u smeru da da ubeđuje ljude da se nekako odreknu te priče i on stalno koristi taj rečnik što hoćete rat, hoćete da vam dođu, ne znam, do Vranja, do Niša i tako dalje i tako dalje, tako da ne vidim da on ide u nekom smeru da stvarno odbrani tu teritoriju i da pokuša da na neki način vrati Kosovo u okvire Srbije. Mislim da pre nekako se vodi ka nekom drugom, u nekom drugom smeru. Žao mi je što je nažalost tako, eto, mi pogotovo mladi ljudi, eto ja pokušavam kroz filmove, mnogi mladi ljudi pokušavaju na razne druge načine da širimo tu svest o neophodnosti borbe za Kosovo i Metohiju. Za mene je rešenje za Kosovo borba, to je rešenje, da se borimo. I kad ta će, ne da čekamo neka bolja vremena, nego se borimo da dođemo do tih boljih vremena što pre i da na neki način uspemo da odbranimo naše Kosovo i Metohiju. To je moj plan i mi se izuzetno trudimo i radimo na tom. Ja radim kroz film, to je ono čime se ja bavim. Svako treba da radi u svojoj sferi i tako dalje. Mi se trudimo i onda, nažalost, čujemo takve poruke s vrha države koje posle ja čujem da Albanci koriste da citiraju, da kažu pa evo čak i vaš predsednik govori ovo i ono. I onda to unazadi naše napore da širimo svest u svetu. Tako da volio bih da makar evo predsednik bude na strani naroda i na strani države po pitanju Kosova i Metohije. Ne samo da tu i tamo nešto retorički pred izbore kaže, nego i da delimo to pokaže. Borise, radite za Russia Today, znamo da bili ste x puta u Rusiji, nažalost ja nisam bio ni jedan put, i Rusija na kraju krajeva provela jedan priličan tug period u Afganistanu iz koga se sada Amerika povukla jadno i bedno. Znači, ovo je ličilo na sve, samo nije ličilo na jedno
dostojanstveno i onako vojnički uvežbano normalno logističko povlačenje, nego je ličilo na, kako kažu izveštači, bruku i sramotu. Kako vi gledate na ovu situaciju koja deluje nestvarno? Evo imamo sada talibane voze, one helikoptere vežbaju, imaju oblače američke uniforme. Kako ste gledate na ceo čin i tu činjenicu da su Afganistanci jeli, sa 70.000 ljudi osvojili ceo Afganistan, Kabul, Kandahar, a protiv njih je bila sila? Jedini način na koji se Amerika povukla jeste sram i treba da služi kao opomena svima koji sarađuju sa Amerikancima u mnogim državama koje predstavljaju kolonije zapadnih sila, među kojima je svakako i Srbija, da na kraju krajeva Amerikanci kada negde izgube interes, oni ostave sve svoje saradnike ili veliki broj svojih saradnika na cedilu. Oni koji misle da eto, bit će dobri sa Amerikancima, Amerikanci će ih štititi u svakoj situaciji, neka malo bolje razmisle. Ja sam u nekom trenutku i napisao jedan status u smislu da li je Kosovo sledeće, aludirajući na ono što se desilo u Afganistanu sa povlačenjem Amerikanaca i praveći paralelu sa Sajgonom, kada su se Amerikanci povukli iz Južnog Vijetnama i on je efektivno pao u ruke Vijetkonga, odnosno Severnog Vijetnama. Tako da, to su preneli recimo svi albanski mediji, što su očigledno uspaničili, samo jedan medij u Srbiji je to preneo, a u Albaniji im je očigledno frka, zato što oni znaju da kada bi se Amerikanci povukli sa Kosova, istog trenutka bi oni morali da sednu za pregovarački sto i mislim da bi tada stvarno bili realni pregovore, ne ovo što se igraju kao deca neka pregovora koje kakvih, a na kraju Amerikanci i jednima i drugima kažu šta će da bude. Tako da pregovore bi bilo, apsolutno, bilo bi i 90-ih da nije sila stajala iza albanskih interesa, odnosno iza američkih interesa koji su ušli dole i radili isto ono što su posle radili u Afganistanu. Šta su oni zapravo radili u Afganistanu? Nije se tu radilo nekakoj nameri da oni pobede Talibane i da pobede rat i da izgrade jednu zdravu afganistansku naciju, niti je to bio njihov cilj u Iraku i u drugim državama gde su ušli i okupirali zemlje. Oni su dakle radili sledeće, oni su ušli u Afganistan, i onda izbombardovali su ga, uništili su ga i onda su ušli i rekli, sad ćemo mi da ga izgradimo. Odnosno, daćemo vam pare, odnosno daćemo vam kredite, te pare ćete morate da vraćate. Daćemo vam kredite da se izgradi Afganistan i onda su dali Afganistancima te pare, ali ne mogu Afganistanci to potroše na svoje neke građevinare, investitore, tako da ne, to će da budu Amerikanci izvođači radova i američke kompanije će da ponovo izgrade Afganistan. Tako da će se te pare iz džepova američkih obveznika preko Afganistana sliti džepove velikih korporacija u Americi i čitava cena rata protiv terorizma, ne samo Afganistan, je preko 6 biliona, ili kako kažu u Americi trilijona, ali mi mislim da kažemo biliona, pošto ide milion milijarda, pa bilion za one koji su, nisu tako vešti sa ovim velikim brojkama, dakle preko 6,4 čini mi se biliona dolara, a ljudska cena, odnosno koliko života je izgubljeno u takozvanom ratu protiv terorizma, je preko 800.000 ljudi, dakle bliže se cifri od milion. I sve te silne pare koje su se slile u Afganistan i vratile se posle Amerikancima u džepove, jer Afganistan nije mogao sigurno da kupuje rusko oružje, nego su morali američko oružje da kupuju. I onda su, kada su im uvalili te pare i kada su se korporacije i njihovi direktori obogatili, onda su rekli, sad nas više Afganistan ne zanima, to je stvarno dugačak rat, moramo da se povučemo, ajde snalazite se vi kako znate umete. A oni tih 20 godina koliko su bili u Afganistanu nisu strateški radili zaista da pripreme afganistansku vojsku, recimo, da su oni stvarno od odbrane od neke pretnje kao što su Talibani. Ima čak tih reportaža na američkim i britanskim televizijama gde razgovaraju sa Amerikancima koji su zaduženi da obučavaju afganistansku vojsku i koji apsolutno nemaju nikakvu sistematiku rada, gde vlada apsolutno rasulo, da su oni nabavili neke silne helikoptere koje niko ne zna da vozi, neke avione koje nikog u Afganistanu nisu obučili da voze, oni nisu njih obučili da oni održavaju tu vojnu opremu. Tako da to što su Talibani zauzeli gomilu te neke silne opreme, pitanje je šta će oni od toga stvarno umeti da koriste, jer sve to zavisilo i to će verovatno vrlo brzo i da propadne, ali to neće znati da održavaju. Tako da
To Amerikance u suštini boli ovo. Nije, oni su uzeli pare, oprali su novac preko Afganistana, preko Iraka i preko mnogih drugih kompanija i drugih država, a u korist velikih kompanija. I kao što je Julian Assange i rekao, rat nije trebalo da bude dobijen, trebalo da traje što duže kako bi se ova pljačka, kako bi ova pljačka bila što masovnija. Sad kad ste rekli, onako malo kolokvijalno, da su Amerikanci na kraju rekli, ajde, bole nas uvo, mi smo uradili šta smo uradili, ipak su tu prvenstveno Amerikanci, to jest američki glasači, koji se još nisu smirili od ovih zadnjih predsjedničkih izbora. Evo, 2/3 Amerike tvrdi po ovim zadnjim Galupovim anketama da uopšte Biden nije legalni predsjednik. I sad se tu cela priča zahuktava i dalje i više, co tu treba da bude jedna forenzička istraga, pa da se otvori nova, pa nova. Biden doživljava najveći kolaps što tiče popularnosti od kad je bio predsjednik i od kad je bio podpredsjednik, pritom njegova administracija nailazi na najoštrije osude čak i njegovih medija. E sad, možda je nešto fingirano, možda nije, ali kako gledate na ovu, recimo, administraciju navodnu Biden-Harris, pa meni oni deluju kao da su već sprženi, spečeni, što se kaže. Pa dovoljno je pogledati neke izjave Josefa Bidena. Čovek nije sposoban da 2-3 rečenice spoji u nekom kontinuitetu i da završi neku konkretnu misao bez da negde ne zaluta. Eno, kad je bio sa izraelskim ambasadorom, nekom predstavnikom iz Izraela, sad ne mogu se setim ko je tačno bio pitan, ali čovek je zaspao u vreme konferencije za štampu. I ovaj sad njegov gost je nešto kao nastavio da priča, pravio se kao da ovaj ne spava, ali Biden je zaspao, tako da što se njega konkretno tiče, on je onako, sad ako mogu ja malo kolokvijalno da se izrazim, izlapeo. A što se tiče Harris, ona je nestala, ona je pobegla, zato što ovo oko Afganistana je vrlo nepopularna priča i sad ona ne želi, ona ima ogroman politički potencijal u Americi, prva žena potpredsednica. I cilja ona na poziciju predsjednika apsolutno i sigurno u tome ima svesrednu podršku medija jer je onako marketinški vrlo prijemčiva, ali ni ona ni Biden ne donose odluke američkoj administraciji, donosi vojno-industrijski kompleks i to je ovo povlačenje iz Afganistana najbolje pokazalo, što su mnogi ljudi koji sebe doživljavaju kao velikim liberalima besno reagovali, pa što oni nisu ostali u Afganistanu maltene zauvek da bi tamo pomagali tim ljudima i tako dalje i tako dalje. Činjenica da je užasavajuće što se tamo dešava ženama, što se dešava tamo deci, ali to je priča koju je Pentagon koristio, to je WikiLeaks otkrio u objavljenim dokumentima, koje je Pentagon koristio da bi u Americi pravdali okupaciju Afganistana. Oni su vrlo jasno u jednom dopisu rekli da treba koristiti feminizam, odnosno prava žena, kao argument zašto Amerika treba da ostane u Afganistanu. A ovde se nije radilo o tome, da su oni stvarno želeli da zaštite prava žena i tako dalje. Dugoročno, oni bi imali drugačiju dugoročnu politiku prema Afganistanu. Ali mislim da je nemoguće da jedna vojna sila, bilo koja je vojna sila, prosto menja jedan narod, jedan mentalitet, jednu tradiciju, koliko god to nama delovalo nazadno. Bilo bi lepo da to može, ali to je borba za koju Afganistanci moraju da se izbore. Na kraju krajeva i ljudi na zapadu su se izborili za glasačka prava, bilo se radi o ženama, o ljudima obojene kože i tako dalje. Svaka država mora sama da se izbori za svoje prava i ja apsolutno podržavam da se to desi u Afganistanu, ali je malo naivno verovati možda neko sa strane da dođe da to uradi. Prosto rečeno, sve te priče zbog kojih sada mnogi liberali rone suze, nije se na tome zaista radilo tokom tih 20 godina. Niti mislim da bi oni nešto pretredno imali uspeha u tome, da budem potpuno iskren, koliko god da su se možda iskreno potrudili. To je nešto što mora da se desi u afganistanskom društvu, to je proces koji traje, nažalost, dugo. Apsolutno podrška onima koji se bore za prava žena i za ljudska prava generalno, koji se stvarno bore, ne ovi što dobiju NVO razne silne pare, a ne bore se za to, nego oni koji se suštinski za to bore, ali kažem, to je dugoročna bitka i to ne treba da ima nikakve veze sa vojnom okupacijom neke zemlje. Dakle, mediji su se
izgleda na kratko makar, možda će biti i na duže, okrenuli protiv Bajdena i počeli su da ga kritikuju, i to je zaista poražavajuće da mediji napadaju jednog predsednika zato što je završio jedan rat. Na kraju krajeva, to je prethodna administracija Donalda Trumpa postavila datum kada će se Amerika povući iz Afganistana, a ne Biden. Biden je to malo produžio, ali on je samo završio ono što je administracija započela prethodna. Ali mediji su se okrenuli protiv jednog predsednika, umesto da ga slave, što je ipak neki jedan rat završen, oni su se protiv njega okrenuli, i što pokazuje zaista koliko je društvo u Americi, koliko su mediji u Americi imaju taj imperijalni mentalitet, da oni zaista veruju da su oni najbolji na svetu u svakom mogućem pogledu, i da oni stvarno treba po svetu da šire takozvanu demokratiju. Iako Amerika nije prva po svetu ni po čemu, osim po vojnom budžetu, koji je veći od sledećih 10 država zajedno, od kojih su 9 saveznice Sjedinjenih Američkih Država. Tako da, oni su prvi po vojnom budžetu, nisu prvi ni po zdravstvu, ni po školstvu, ni po infrastrukturi, apsolutno ni po čemu osim po vojnom budžetu. Ali oni opet, zahvaljujući tom vojnom budžetu, drmaju svetom. Još sada, neće još dugo. E pa, u sklopu toga, pošto sam siguran da ste bili svedok koji se malo više uneo u dešavanja posloameričkih predsjedničkih izbora, a gledalci moje emisije znaju da ja malo, pa kada pričam sa nekim ko se razume o geopolitičke teme, da volim prosto da ga pitam kako se njemu činilo sve to što se dešavalo posle izbora i načina koje je Biden uopšte navodno postao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Da li se vama čini da će Trump, recimo, uložiti sve što može da bi u ovoj trci, u tim takozvanim midterms izborima 2022. pokušati, recimo, da postane speaker of the Congress, Senate i tako dalje, da će ići na neko senatorsko mesto, speaker of the House, sad ne budu ni gledalce, ili da će čekati do 2024. ili da će nekako potegnuti svu svoju energiju i ljudi koji stoje iza njega da dokaže izbornu krađu u svim swing state državama? Ja nisam siguran da je moguće u ovom trenutku očekivati jedan veliki povratak Donalda Trumpa u situaciju u kojoj je on potpuno onemogućen da se uopšte čuje u Sjedinjenim Američkim Državama. Prosto rečeno, on je zabranjen na Twitteru, na Facebooku. Mislim da su nešto privremeno čak i Facebook vratila, na Twitteru ga nema. Ne može da se čuje na YouTube-u, mediji ga apsolutno ne prenose. Tako da, ja mislim da on ima suštinski problem u tome što je on trenutno nevidljiv. Dakle, apsolutno ga niko ne vidi. I ovde su, koliko god imamo zaista u današnje vreme epidemiju lažnih vesti širom sveta, i apsolutno razumem potrebu da se na neki način kontrira tome, ali imate jednu apsurdnu situaciju da se jedan bivši predsednik onemogućava da se uopšte čuje i da kaže šta ima da kaže. Pa koliko god to možda bilo u nekim trucima netačno, ali mislim, ljudi, ako bismo izbacili iz medijske sfere i sa društvenih mreža svakog političara koji laže, makar povremeno, ne bi ostao više ni jedan političar, ne bismo mogli više nikoga da čujemo. To je apsolutno deo politike da se iznose i malo neke... To ne bi trebalo da bude, i naravno, žalosno je što je to tako, ali onda licemerno da izaberete jednog i kažete, sad njega ćemo da izbacimo, ostale ćemo da ostavimo. To nije isključeno da će početi i ostale da izbacuju. I već ima tih primjera da razne neke ljude zbog toga, samo što kažu, da blokiraju na društvenim mrežama ili na neki način shadow ban ima, da ograničavaju domet koliko daleko mogu da dođu objave koje objave ti neki ljudi koji su pod nekim, ne znam kako bismo to preveli na srpski, to zabrana u senci, recimo, da u suštini kao zabranjeni ste, ali to nije toliko očigledno. Ste skrajnuti, jeli? U svakom slučaju, nije za očekivati, po meni, da će biti neki grandiozni povratak, bar dok se na neki način reguliše ta priča oko društvenih mreža i oko medija, jer bez društvenih mreža, bez medija, bez neke platforme preko koje može da se čuje šta neko ima da priča, ne vidim kako taj neko može zaista da uopšte dopre do birača, a sad da li će to radi kroz poziciju Speaker of the House, ili da, odnosno, traži neko senatorsko mesto, ili će čekati za predsjedničke izbore,
mislim da sve to zvuči toliko nerealno kada on ne može prosto čovjek da se čuje. Boris, da se vratimo samo, pošto znam da imate obaveza, ali želeo bih da se vratim samo na početak na ovde ove naše domaće teme. Kada ste rekli u jednom trenutku na početku intervjua da je očigledno da Vučić sluša Zapad, da sluša prosto ljude sa Zapada, da na njega najviše utiču ljudi sa Zapada, a ne ljudi sa Istoka, niti onaj deo Evrope koji ne sluša slepo šta mu govore Zapad. Na šta ste tačno mislili? Jeste mislili na, recimo, Angelu Merkel, jeste mislili na Nemce, na Amerikance, na koga? Pošto ja isti takav utisak imam, mislim, svakako niste jedini ko je to rekao, ali to je nešto što možda u celoj priči najviše iritira. Mi, recimo, znamo činjenicu da su trenutno i Alistair Campbell i Tony Blair i dalje Vučićevi savjetici. Ok, sad neko će reći, pa da, ali nešto trenutno ne utiču na tu njega. Pa čekaj, otkud mi znamo? Ako mu nisu više savjetnici, onda nekih otpusti. Ali jesu. I otprilike to je kontekst pitanja, eto, i neko vaše mišljenje. Pa, mislim, očigledno iz toga šta predsjednik Vučić radi. Dakle, kada govorimo, recimo, o Rio Tintu, to je nešto što su mnoge ambasade, zapadne ambasade, čak opozicionim političarima govorile da ne napadaju Vučića po pitanju Rio Tinta, jer im je to vrlo značajno. Pa kad vidimo sa kolikim žarom Vučić brani Rio Tinto, taj projekat koji ima potencijal da zatruje ne samo jedan deo Srbije, već čitavu našu zemlju, pa i region, znamo kako su prošle države sa Rio Tintom, izbijali su građanski ratovi, optuživani su za podstrekivanje genocida, zagađene su kompletne oblasti, zagađene sva voda. Mislim, to su zaista katastrofe za ljudi koji ne znaju o čemu pričam, neka istraže malo slučaj Bougainville, recimo, u Indoneziji i tako dalje. To su zaista stravične stvari, neka makar za početak odu na YouTube i ukucaju malagurski Rio Tinto pa da pogledaju moju emisiju na tu temu. Dakle, to se vidi na svakom koraku, da se i dalje daju subvencije stranim investitorima, zapadnim kompanijama. Znate, ima tih nekih malih primjera, pa ne znam, saradnja sa Kinom po pitanju pojedinih nekih sektora oko jedne kompanije ili nešto što se dešava u jednom gradu, pa ne znam, onda neka saradnja sa Rusijom, tako dalje, u smislu sastanaka, rukuju se neki bilateralni sporazumi, ali to je otprilike nivo saradnje koji zapadne zemlje imaju sa Rusijom, i oni sarađuju sa Rusijom, sa Kinom, pa ne bi se moglo reći da su na strani Rusije i Kine. I mislim da Zapad to dozvolja Vučiću, zato što ona prethodna retorika nije toliko palila, ta ekstremno prozapadna retorika, nego su oni vjerovatno procenili, pa bolje da pustimo Vučića da malo sarađuje sa Kinezima i Rusima, da može da pokaže svom narodu da je on eto otvoren za saradnju sa svima, a na kraju krajeva će one ključne, suštinske stvari radi kako mu mi kažemo. I ja sam imao priliku da razgovaram sa jednim čovekom koji je pričao sa jednim vrlo visokim zvaničnikom ambasade Sjedinjenih Država, koji je njemu rekao da u fazonu vi niste svesni koliku podršku američkoj ambasade ima predsjednik Aleksandar Vučić. Dakle, to je ogromna, ogromna podrška, zato što kada god treba nešto da se završi, neka priča u Srbiji za Amerikance, za Nemce, takođe, apsolutno, tu je Srpska napredna stranka, tu je Aleksandar Vučić i to mora da se završi, pa i po cenu saradnje, kao što smo videli, sa određenim mafijaškim elementima, ako treba neki protest da se zaustavi ili da se neka priča uguši, dakle, to mora da se završi po svaku cenu, bilo da se radi po pitanju Kosova ili nekih drugih tema, ili nekih spoljnopolitičkih tema gde su malo slabiji, neće oni sada vrše toliko pritisak na Vučića da sad on usklađuje svoju spoljnu politiku sa zapadnom politikom, jer oni zaista žele da njemu daje privid, da on odlučuje, da je on slobodan i tako dalje, tako dalje. Ali vi vidite, čak i po govoru tela, kada on ode u neku posetu u zapadne države, on se nekako skroz savije, da maltene ne može više da se savije, samo da nekako sve deluje skroz pogrbljeno. I naravno, to su sad neke stvari koje ovako vizualno to tako deluje, ali onome što čini po politici koju vodi, po neoliberalnim merama koje sprovodi u ekonomskoj
sferi u Srbiji. Po tome se najbolje vidi da je on deo apsolutno te priče oko vašingtonskog konsenzusa, da on to brutalnije sprovodi od prethodnih vlasti koje su počele to, nije on to izmislio, ali on to dovodi do apsolutnog brutalnog kraja i kada pogledamo koga postavlja za ministre, to su sve neoliberalo, Siniše Malog do ne znam, Tome Mone koji je obožavatelj Margaret Thatcher i njene neoliberalne politike i tako dalje. To su sve zapadni ljudi, to su sve ljudi koji veruju u ekonomsku teoriju neoliberalizma koja propada u cijelom svetu, ali još uvek eto, pričaju tu priču u našim prostorima. Jedino što njega vadi u suštini je to što ima apsolutnu kontrolu nad svim medijima. I onda svaki put koji se izgradi, svaka bolnica koja se izgradi, od toga predstavlja, vidite šta mi sve pravimo. Pa znate kako, to je vaš posao. To je apsolutno posao. To je kao da, ne znam, vozač autobusa očekuje da svaki putnik koji uđe u autobus njemu tapše i bravo, svaka čast što voziš autobus. Pa da, za to je i plaćen. Mislite da prethodne vlasti nisu gradile putove, mostove i tako dalje, ili za vreme Miloševića da se nije gradilo, ili za vreme Tita da se nije gradilo, ili za vreme Kraljevine da se nije gradilo, pa da svaka vlast to radi. To nije ono što čini neku vlast posebnom. Ono što čini vlast neku posebnom je ako se izgrade jake institucije. Jake institucije koje će nadžive tu vlast. To je ono što čini neku vlast uspešnom i koja se dugo pamti. I to je ono što, nažalost, od 90-ih pa novamo nijedna vlast ne radi, oni žive od nekakvog nasleđa vremena iz komunizma koji je imao svoje mane, ali imao nekakav sistem. Sada smo ostali sa gomilom mana bez ikakvog sistema i ne kažem da treba da ponovo izgradimo sistem kakav je postojao tada, to nikako. Treba da izgradimo jedan mnogo bolji sistem gde će ostati jake institucije i da imamo novu sortu političara koju ćemo imati tek kad izmenjamo nekoliko vrlo brzo, o čemu sam pričao ranije, da će političare da govore ja kada padnem s vlasti, sad će fenomenalno funkcioniše bez nas jer smo izgradili jake institucije ili smo očuvali jake institucije. Tako da nemojte da se plašite opozicije. Mi smatramo da radimo stvari bolje, ali ako vi mislite da će oni rade bolje, izaberite njih i da postoji ta neka normalna smena, da svako ima šansu da se iskaže, da svako ima šansu da ispravi ono što je ranije grešio i da svaka nova opcija ima šansu da pokuša nešto drugačije u Srbiji bez te retorike da je Martine država u pitanju i da će sve da propadne ako neko padne s vlasti. Ako je neko stvarno doveo državu u toliko očajničko stanje da opstanak te države zavisi od toga da li će jedna osoba da ostane vlasti, ta osoba vodi katastrofalnu politiku, jer na kraju krajeva svi smo mi ljudi od krvi i mesa, ne daj Bože, svakome od nas može se desiti da se okliznemo, mislim, padnemo, povredimo glavu i nema nas više. Šta ćemo onda? Šta će jedan čitava država i naroda nestane zato što jednog čoveka nema? To je užasavajuće. Ne daj Bože da se bilo kome tako nešto desi, ali ne sme država i narod zavisi od jednog čoveka. Treba da postoje jake institucije, da ljudi razumeju da treba da nađu posao bez partijske knjižice, da ne moraju da traže vezu, da ne moraju da učestvuju u korupciji, da podmićuju krhke institucije koje su maltene ljušture od institucija koje bi trebalo da budu. I ljudi kada bi osetili to, oni kažu često, pa dobro, narod ima vlast kako zaslužuje. Ne, mi ne imamo vlast kako zaslužujemo, mi zaslužujemo bolje, ali mi nemamo iskustva sa jednim takvim sistemom vladanja, jer smo stalno imali velike vođe. I nismo dovoljno dugo imali jake institucije da bi smo mogli da kažemo, pa ovako to treba da funkcioniše. Nisu ljudi osetili šta to znači da odu kod doktora i ponude, ne znam, piće, a doktor kaže ne, hvala, ili da mogu da završe neku birokratsku zavrzlamu, a da ne more da jure neku vezu, da im neko nešto završava. I onda ljudi u takvom sistemu se prilagođavaju, truo sistem, truli ljude. Ljudi tada glasuju za nekog političara koga poznaju, da bi im on rešavao neki problem i tako dalje, jer imaju osjećaj, pa ja njega znam, on mi je komšija. A s druge strane, kada bi osetili da će sve super da funkcioniše bez tih nekih ljudi, da te ljude treba kažnjavati svaki put kad nešto zabrljaju i neko nešto pogreše, ljudi bi se uhvatili za to i ne bi to nikad dali. Zato u razvijenim demokratijama, uzmite jednu Dansku recimo, političari poput Aleksandra Vučića nikad ne bi prošli, prosto
su ljudi osetili šta to znače jake institucije i kada bi on rekao pa sve zavisi od mene, ljudi bi se prestravili i onda je Bože da nam sve zavisi od jednog čoveka, dajte brzo da ga menjamo. Ja se nadam da ćemo doći do tog stepena razvoja, širimo svest i samo da ljudi to jednom osete, verujem da će im biti mnogo bolje i neće nikada da se odreknu svojih jakih institucija. Pazite, meni sada Vučić deluje kao gori neoliberal nego što je recimo bio svojevremeno Boris Tadić u svojim najgorim danima i kompletna demokratska stranka tada na čelu sa Vesićem koji nema ni pojma šta je neoliberal nego mu se svidelo da može da krade, da mrlja, da vamo da namo na kraju je on uvek misli da je bitan, a što je najgore stvarno je na nekoj bitnoj poziciji. Nego šta hoću reći, slažem se sa vama da tu treba menjati što pre. Vučić se predugo zapatio i sad i ako dođe neki neoliberal, ne daj Bože na vlast, ja ne vidim lično ko drugi može uopšte da ovaj dođe. Smenit ćemo ga vrlo brzo i smenit ćemo ga lakše nego Vučiće dok ne bude došao neko ko je normalniji od svih do sada. Jel vi mislite da ovo ima smisla što ja sad otprilike rekao? Apsolutno, ja zaista ne smatram da treba da trošimo energiju i fokus tražeći idealnu opciju, idealne opcije. Nema. Dakle, ne postoji verovatno ni jedan političar sa kojim ćemo se oko svega složiti. Ima kvalitetnih ljudi u opoziciji, ima i nekvalitetnih ljudi, ali mislim da to uopšte sada nije tema. Znači, to može da bude jedan luksuz da mi sada u jednom sistemu gdje imamo jake institucije, gdje nam ne zavisi svakodnevica toliko od politike, onda sednemo i pričamo pa ovo je bolji, pa ono je bolji, pa kažemo pa dobro, ako nema dobre opcije, hajde ja ću da pokrenem neku opciju. U takvom nekom zdravom sistemu, recimo, mogla bi da se okupi neka grupa kvalitetnih ljudi koji će da se oprobaju u politici i da neće zbog toga završiti na naslovnim stranama gde će da pišu da su pedofili, silovatelji, pa će ljudi počnu da pljuju na pijaci i tako dalje. Nego će kažu, ok, evo neka nova opcija, ovo je njihov program, ovo su njihove ideje, mediji neće, ne mogu da toliko lažu i obmanju i provociraju i pljuju i tako dalje. Znači u nekom zdravom sistemu može da se rodi tako neka opcija, pa onda možemo da sednemo pa da pričamo ovo je ovo ranije radi, ovo nam se ne sviđa, ali ovo je nov, možda je neiskusan, pa hajde da vidimo ovo je možda neke dobre stvari radio. Znači, mi možemo o tim stvarima da pričamo za u jednom trenutku kada mi budemo na nivou Danske, ali mi nemamo prosto tu demokratiju. Mi sad tek treba da izgradimo demokratiju. Mi se malo ponašamo kao da imamo zdravu demokratiju, pa sad tu, hajmo sad da vidimo ko je bolji, ko je... Ne, sada nije to tema. Znači, to prosto nije tema. Kogod da dođe sledeći, kažem, čak i da je gori od Vučićeve opcije, bitno je da se nešto menja. Najveća prednost bivših vlasti u odnosu na sadašnje je što su oni pokazali da su smenjivi. Znači, oni su ipak mogli da padnu sa vlasti. Milošević je mogao da padne sa vlasti. To je kvalitet. Hajde da vidimo da li može Vučić da padne sa vlasti. Znači, hajde makar da vidimo tu jednu osnovnu crtu da li mirno može da siđe sa vlasti. Ako siđe, pohvalit ću čak i reći ću, ok, već je to sad neki kvalitet koji je neočekivan. To što ljudi prosto ne očekuje. Jel možete vi da očekujete da će Vučić i SNS mirno da siđe sa vlasti? To je toliko zvuči kao naučna fantastika u trenutku kada se ljudi u skupštini koja je potpuno monolitna, bukvalno samo je vlast, nema jednog opozicionara u skupštini, a oni se bore protiv nekih imaginarnih neprijatelja, imamo poslanike koji svakodnevno napadu iz opozicije koju u skupštini nema, s kim ti ljudi pričaju, to je potpuno jedna nadrealna situacija, to je Severna Koreja, mislim da nema više nikakve svrhe uopšte razgovarati se o tome kakva je opozicija, da li ovakva ili onakva. Ljudi, nešto mora odhitno da se menja. I znam da sad ljudi imaju to iskustvo, pa dobro, eto, 5. oktobra su ljudi govorili samo da ode Milošević i sad će biti rešeno, ali ajde da naučimo šta smo pogrešili tada. Tada smo pogrešili u tome što smo sklonili Miloševića i seli i rekli, ajde sad ovi nek rade šta hoće. A nije to rešenje. Nego trebalo je odmah posle da kažemo, imate godinu dana da uradite to. Ako to ne uradite, letite. Sledeći. Imate godinu dana. Nećete. Sledeći. Argentinci su to uradili za 2 nedelje. Oni su promenili 5 predsednika za 2 nedelje. Znali su šta neće. Neće saradnju sa MMF-om. MMF ih je upropastio. Tačno su znali to. Evo, menjamo tebe. Dolaziš ti. Ajde ti to probaj da uradiš. Nećeš da uradiš. Idemo sledeći. Sledeći obećava, on će se obračunati sa MMF-om. Čim je došao na vlast, krenuo da šure sa MMF-om. A jel, letiš i ti. I kada je došao peti Nestor Kišner,
On je vratno sam sebi rekao, kako ja budem radio isto što i ovi pre mene, završću kao i oni. Hajde da vidimo da idemo nekim drugačijim putem. I to je poenta. To prosto, evo, ne moramo zagledanje, ajde makar godinu dana da damo, da vidimo makar da li se ide u nekom pozitivnom pravcu. Ako se krenu u nekom pozitivnom pravcu, ok, dobijete još godinu dana, pa ćemo da vidimo. Ali čisto da nešto menjamo, da se stalno nešto menja. Ne mogu, znam da se ljudi malo toga plaše, ali ovo je jezivo. Ovo sad, ovakvu situaciju koju imamo, da nam stalno jedan čovjek govori da bez njega je potop, to je ono što treba ljude zaista da plaši. Hoću, Boris, samo kažem, recimo, kada ste vi ovo rekli, ovo je bilo dobro. Dobro rečenice, kada ste rekli, pa znate šta, evo, ko sada trenutno u Srbiji može sa sigurnošću da kaže, ma jok, Vučić će da ode na vlasti mirno. Ja sam prvi pomislio, dobro, onda ste vi dodali u produžetku rečenice da to vama liči na science fiction, odnosno na naučnu fantastiku. Da sam ja u sebi pomislio, pa meni apsolutno suprotno deluje da će Vučić otići sa vlasti, kad bude odlazio sa vlasti, u krvi. Mislim, to trenutno kako stvari stoje sada, gledajući sve jedno po jedno poslati, ja ne vidim način da on čovjek može mirno da ode sa vlasti. Evo, ako grešim. Ja zaista iskreno se nadam da grešite, jer ne želim tako nešto se desi. Ne želim to građanima Srbije, ne želim to Aleksandru Vučiću na kraju krajeva. Ja ne želim da bilo ko strada u nekoj toj situaciji kada se desi promjena vlasti, a desit će se kad tad. Tako da, užasno je što, nažalost, mnogi ljudi tako razmišljaju i mnogi ljudi na takve stvari pomišljaju. Ja prosto ne sam sebi da dozvolim da pomislim na tu opciju. Koliko god mi neverovatno izvučilo da će da mirno ode sa vlasti, prosto rečeno, nadam se da će sve ipak na kraju proći mirno i neka se oni zapitaju zašto mnogi ljudi ne misle da će to biti tako mirno. Neka još uvek mislim da nije kasno da pokušaju da izgrade neke jake institucije, da pokušaju da otvore i tu medijsku sferu i da pokušaju da dozvole nekim drugačijim glasovima da dođu do izražaja. I mislim da će na taj način osigurati da jednog dana kada padnu s vlasti, ipak to sve prođe mirno i da više niko neće uopšte pomišljati na takve stravične scene o kojima zaista ne bih ni da razmišljam. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za Helmcast kanal. Hvala vam na kraju krajeva što ste nam se javili, eto, jer sam ja zaista insistirao da nam se javite pa gde god sada da se nalazite, bilo to da je Frankfurt ili Stuttgart. Nadam se da ćemo se ponovo čuti i vidjeti za nekih, recimo, 3-4 meseca da vidimo koje nam je prolazno vreme, a do tada želim vam uspešne premijere svuda, da se film gleda što više, da tribine budu uspešne, da imate što više stranaca na premijerama i da film dobije što više nagrade, ali može tako? Može tako, što bi se rekao iz vaših usta u Božje uši. I eto, još jednom da pozovem gledalce, ako ih zanima, gde mogu da pogledaju film Crna Gora, podeljena zemlja, koji je zaista uzdrmao region i evo sada drma Evropu, mogu da odu na malagurski.com kroz Crna Gora i da nađu sve podatke koji su im potrebni i vidimo se na premijerama u gradovima širom Evrope. Borise, još jedan put, hvala, sa srećom, poštovani gledalci, ovo je bila emisija Kota 17 na vašem omiljenom kanalu Helmcast. Do sledeće epizode, čujte se.